Nije vaš, ali dobro je. Dobro. Osvojio sam Grand Prix u Francuskoj. U Englesku sam imao posla sa nekim crncem. Srećom, odrio sam na mes. Slabost. Pleksus. Čekaj, Roki, je li ja ću od vas kasi u sklej? Moram da priznam da je otić nima bolji rad nogu, ali brada. Brada moja je staklena. Jeste li boksovali u Kanadi, Čekaj, Roki? Ja sam. I u Kanadi, i u Australiji, Panama, Nikaragua, Tokio.